Gospodine Mijatoviću, vi ste u vašem životu prošli, u vašem kratkom životu, prošli jako mnogo toga. Masa ljudi ne doživi i ne proživi ono što ste vi proživjeli. Vrlo je rano za osvrtanje. Vi imate koncept budućnosti. Vi niste osoba koja se razmiče. Vi niste osoba koja živi možda onako kao što neki ljudi očekuju. Da li je to mudrost? Da li je to neka vrsta nekog suštinskog razumevanja života? Vi ste se suočili sa obe strane. Vi ste se suočili sa maksimumom sreće i sa maksimumom nesreće. Moram da vam kažem da to planiranje života i dok igrate dolazi nekako sa godinama. Svi smo imali neke faze gde smo neki novac trošili za neke stvari koje smo kasnije shvatili da su potpuno nepotrebne, što je normalno. Kako znaju da kažu, mladost, ludost. Ali vremenom, kad steknete jedno iskustvo, kad upoznate ljude koji su mnogo iskusniji, koji imaju veliko životno iskustvo, onda u stvari učite svakog dana po nešto novo. I shvatite u stvari da živeti nije razbacivati novac, nije pokazivati drugima šta sve imate, nego je život u stvari pokazati onim najbližim, porodici, prijateljima, iskrenim prijateljima, onako kako živite koliko možete i da im date ono što im je najpotrebnije, to je samog sebe. Ko kaže da nije imao fazu da potrebu da pokaže, mislim da pomalo laže. U svakom slučaju, to je davna prošlost. Mi smo sad potpuno u drugom nekom svetu i drugačije razmišljamo, drugačije živimo. Sa drugačijim ljudima se družimo nego ranijih godina i sve to normalno. Peđa, ono što je sve rekao, to je neko naše zajedničko mišljenje, neki zajednički životni stav. Ja mislim da je moje najveće bogatstvo je on i naša deca, a njegovo najveće bogatstvo sam ja i deca. I drugo, zaista, ja ne znam, mi smo toliko ispunjeni, živimo kvalitetno. I to je, sad, druge stvari nas ne privlače, sve ono što želimo, imamo. A mislim da naša najveća sreća smo i bogatstvo sami. Sonreír, pienso solamente en